što ne bi smeli da imamo u našim kućama, a pogotovo ne da dajemo našoj deci, čiji organizam daleko osjetljiviji nego organizam nas odraslih. Sad ja malo zloupotrebljavam vašu emisiju da neke stvari malo raskrinkam ili nastavim na svoje mesto. Znači, kada ljudi polaze u markete da kupuju hranu, najbolje bi bilo da ne kupuju ništa od tih gotovih proizvoda. Emisija ugljendioksida. Pa ja ne znam ili oni su svesni šta pričaju. Da je zagađenje ugljendioksida. Pazi, ako ima viška ugljendioksida, pa posadi drveće, pa biljke će se razmnožavati pod uticajem ugljendioksida. Dobar dan, poštovani gledalci, veliko vam hvala što pratite novu emisiju na kanalu Equilibrium TV. Doktor Dragan Ivanov, specijalista interne medicine, je moj vaš gost danas. Gospodine Ivanov, poštovanje, pomaže Bog i hvala vam što ste gost. Pozdravim vas, Bog tebi i svim vašim poštovanim gledalcima nek pomaže. Hvala na pozivu i zadovoljstvo mi što u vašoj televiziji mogu da učestvujem. Evo, gospodine Ivanov, za početak po vama, šta bi građani trebali sve da znaju kada, da kažem, ulaze da kupuju u supermarketima namirnice, šta sve sadrže određene namirnice i koliko tu ima zapravo štetnih sastojaka? Trebali bi da ponesu mikroskop ili lupu, trebali bi da imaju šifrarnik, da znaju šta sve tamo oni brojevi znače. Recimo E621, mislim, ja broje loše pamtim, ali činjenica je da hrana, industrijska hrana, sadrži natrijum glutaminat i aspartam, veoma toksične materije koje su u nekim zemljama i zabranjene, kancerogene su, izazivaju autoimune bolesti, alergije, deluju na mozak, oštećuju centralni nervni sistem, a nalaze se u svim mogućim dečjim grickalicama, čokoladama, sladoledima, vegeti, supama raznoraznim, kola na picima i tome slično. Znači, kada ljudi polaze u markete da kupuju hranu, najbolje bi bilo da ne kupuju ništa od tih gotovih proizvoda, koji su tako šareni i svojim bojama privlače. Najbolje, ako hoćemo da se zdravo hranimo, to je stav vodećih stručnjaka, trebalo bi sami da sebi pripremamo hranu. I mi kad, članovi moje porodice, kad idemo u markete, mi kao da idemo na pijacu, kupujemo tamo voće, povrće, ulje i tome slično. Moj sin ima 30 godina, on kada je rekao svojim prijateljima, kaže, ja ne znam da sam u životu popio jednu litru Coca-Cola, oni su se zapanjeni, Pepsi-Cola, tih veštačina, to mi uopšte ne pijemo. I moj savjet je, deci, ako hoćete da date grickalice, nema problema. Suncokret, bundevine semenke, lešnik, orah, badem, kikiriki, to treba da budu grickalice. Hoće nešto slatko, nema problema. Urme, ove, smokve, banane, voće. Hoće čokoladu ili neki tamo eurokrem i tome slično, nema problema. Uzmite spelting riz, uzmite palentu, ovsene pahuljice, čija semenke, nešto od toga, stavite rogaču to, stavite malo kaka, med i dobijete čokoladnu smesu koja je zdrava, jeftina i znate šta se tu nalazi. Da, da vas pitam vezano za taj natrijum glutaminat. Natrijum, da. Koliko je on štetan? Eto, šta je on uopšte? Pa to je hemijska supstanca koja se stavlja da pojačivač ukusa i to je supstanca koja je izuzetno toksična. Pazite, ja imam pacijente koji imaju ozbiljne artritise, lupus, ozbiljne autoimune bolesti, ulcerozni kolitis, Crohnovu bolest, osobe koje imaju oštećenje jetre, kad to izbacim između ostalog i promenimo režim ishrane, skroz drugačije se dođe do bitnog poboljšanja. Deca koji imaju poremećaj pažnje, hiperaktivno dete, određene padovi koncentracije, slabiji rad centralnog nervnog sistema, na sve to delo je toksično, natrijum, glutaminat, takođe i aspartam. Pazite, aspartam je nekada bio, ja sam 90. godina bio zaslađivač koji se davao kod onih koji imaju šećernu bolest. I da put je povuče, kancerogen. Danas ga ima
znači u apotekama se kupa, u jednom trenutku se iz apoteka je povučen zato što se dokazalo da je kancerogen. I ovaj, a on dan danas se nalazi, ja sam ne bih hteo da pretvorim priču o tome, ovu našu priču, ali neka pacijenti zapamte. Aspartam, u kojim namirnica se nalazi, neka ukuca i dobit će, vidjet će šta se, koje su sve to namirnici, proizvodi koje mi kupujemo, isto natrijum glutamina, isto neka ukucaju pa će vidjeti. To ne bi smeli da imamo u našim kućama, a pogotovo ne da dajemo našoj deci, čiji organizam daleko osjetljiviji nego organizam nas odraslih. Jako interesantno da vas pitam vezano za sojin lecitin, koliko je on štetan? Pa ne znam, to iskreno kažem, znači za sojin lecitin, znam da ga, da je sastojke, to je lipidna substanca koja se nalazi ne samo u soji, nego i u bakunarkama, i ona ima određena lekovita dejstva. Da li ima neko toksično, neželjeno dejstvo, ja nemam tu informaciju i neću da kažem ništa onda određeno tome. A da vas pitam, zašto svi proizvodi bukvalno u supermarketu sadrže beli šećer? Pa zato što je prva hrana koju mi unesemo u naš organizam, to je slatka hrana. To je iskonska žudnja našeg bića, je žudnja za ugljenim hidratima. Majčino mleko je slatko. Najviše receptora na jeziku imamo za slatke namirnice. Naš organizam je fiziološki naštimovan da unosi se, da dominiraju ugljeni hidrati. I zbog toga, znači, taj iskonski nagon za slatkim, proizvođači hrane, oni to znaju, oni nam tutkaju to, kako bi mi, kao kažem, nesvesno tu želju zadovoljavali i posle imali ozbiljne zdravstvene probleme. Njih u stvari ne interesuje, pazite, njih ne interesuje zdravlje, njih interesuje profit. I ja to mogu s jedne strane da razumem. Ali mi koji kupujemo i oni koji se bave javnim zdravljem, pa i država, oni treba drugačije to da gledaju. Ja bih zabranio da se hrana, nezdrava hrana, prodaje u blizini škola i vrtića. I da se reklamira kao što je zabrana i reklamiranje duvana ili alkohola. To ne bi smelo da bude u blizini ustanova gde deca idu. U nekim zemljama je to isprovedeno. Da, vezano za energetska pića, možete malo detaljnije o njima, koliko su ona štetna? Energetska pića, pa to je bomba, kalorijska bomba za naš organizam. Sad ne bi gurate ka jednoj temi koja se zove insulinska rezistencija i dijabetes. Prvo, ti slatki napici, znači to su skrivene kalorije. Mi unesemo ogromnu količinu kalorija, a opšte apetit nismo smirili. Znači, kada uđe energetski napitak u naš želudac, želudac se ne rastegne. Rastezanjem želuca gasi se žudnja za hranom, apetit se gasi. Međutim, mi kad popimo taj energetski napitak, želudac se ne tegli, a uneli smo ogromnu količinu kalorija. I to su kalorije koje dovode do povećane telesne težine. Nije čudo zašto, ja sam toliko puno puta bio i u Kanadi i u Americi, nije čudo zašto tamo su ljudi sa ekstremnom gojaznošću. Zato što su ti energetski napici tako reklamirani da ljudi nesvesno ili pod uticajem tih reklama maše se i kupuju to i time prave sebi problema. Pazite, ti energetski napici koji su puni kalorija dovode do potkradiva, mislim, do otimanja određenih supstanci iz naših nervnog tkiva, znači B vitamini se otkidaju ili kradu od nervnih vlakana i kao posledica javlja se stres. S druge strane, mi u jednom trenutku imamo enormne koncentracije šećera u krvi. Znači, za par minuta u krvi jurne ogromna količina šećera. Imamo šećera previše. Mozak to vidi, kaže, pankreas šalje enormne količine insulina. Insulin hoće da ugura šećer u ćelije, ali ćelije to neće da dozvole. Zašto? Ako bi sam šećer ušao u ćelije za to kratko vreme, ćelije bi bila preslatka. Morala bi da popije ili da usisava enormne količine vode. I kad bi toliko količino vode usisala da bi normalizovala koncentraciju glukoze u sebi, unutrašnjosti ćelije, ona bi pukla. Znači, ona bi
I onda ona, da bi se spasla, napravi insulinsku rezistenciju. Zalopi vrata, zaključa vrata insulinu i kažu ne, ne može, ne dozvoljava da insulin otvori vrata na ćelijskom zidu i da ugura enormne količine glukoza. Nego se kaže insulinu šta da radi? Da upakuje tu glukozu u mast i da gura u prednje trbušno tkivo i da se javlja bojaznost i insulinska rezistencija, koja dovodi kod žena do poremećaja menstruacije, cista na jajnicima, steriliteta, kod muškaraca do pada testosterona i lošeg spermograma i samim tim bračni sterilitet se javlja, istovremeno dovodi do bojaznosti koja je sve prisutnija, posebno kod mladih koji rade sedeći posao, stomak raste, insulin se povećava, povećana koncentracija insulina dovodi do povećenog pritiska, autoimunih bolesti, pa i maligne bolesti, povećane koncentracije insulina guraju normalne ćelije ka malignoj bolesti i tome slično. Znači, hoćete da pijete nešto, nema problema, voda, sok od limona, ja svakog pripodneva popijem dva limona, litar vode, supenu kašiku meda i supenu kašiku polena. I to pijem u toku prepodneva i mogu da izdržim težak mentalni napor koji zahteva moj posao, znači koncentraciju, rad sa pacijentima i tome slično. Znači, hoćete napitak, nema problema. Ponavljam, dva limuna, meni treba litar vode, supena kašika meda, supena kašika polena, neće nam trebati kafa, neće nam trebati energetski napici. Da, veliko vam hvala gospodine Ivanu na ovom odgovoru. Evo, pomenuli ste malo pre insulinsku rezistenciju, generalno dijabetes. Koliko zapravo ljudi, da li znate neke statistike, na svjetskom nivou boli od dijabetesa? Pa ja da vam kažem iskreno, brojeve sam uvek loše pamtio i zato sam imao problema recimo sa nekim dozama i sa nekim predmetima na studijama medicine, ali glavni ili jedan od glavnih zdravstvenih problema jeste insulinska rezistencija, hiperinsulinemija, znači povećana koncentracija insulina, gojaznost i dijabetes. Toga nije bilo u moje vreme. Znači, ja kad sam bio mlad, nije bilo insulinske rezistencije, retko, ja ne znam da li u mom školovanju samo jedna osoba imala insulinsku rezistenciju i dijabetes. I to ono imala autoimuni dijabetes koji nema veze sa ishranom. Znači, to je jedan ozbiljan, frekventan zdravstveni problem u čijem nastanku upravo učestvuje ono što ste vi malo pre rekli. Zašto gotovi proizvodi, industrijska hrana skoro sva sadrži šećer? Imamo kečape, tako? I tu je gurnut šećer. Bez veze, skroz, kao kažem, nezdravo. Da podsjetim, u nastanku insulinske rezistencije učestvuje ne samo slatkiši, veštački šećeri. U njenom nastanku učestvuje zasićene masne kiseline, rečeno biohemijske, rečeno prostije. Tu su masnoće koje se nalaze u životinskim namirnicama, mesu, slanini, masnoće koje se nalaze u kajmaku, pavlaku, buteru, masnim sirevima. Ako već neko hoće da jede mleko i mlečne proizvode, treba da jede jogurt, kefir, kiselo mleko, mladi sir. Koncentrovane, odnosno mlečne masti, treba izbjegavati. Takođe, transmasne kiseline, to su biljne masti, nezasićene, koje su rafinirane, znači rafinirana ulja, i koje su termički obrađivane, pomfrit, pečeni kikiriki prženo u ulju. Znači, kad odpržimo biljna ulja, mi takođe dobijamo masnoće koje su odgovorne za insulinsku rezistenciju. I za insulinsku rezistenciju odgovorne su aminokiseline koje potiču iz životinskih proteina. Unos mesa i preterano konzumiranje mesa, svaki dan mesu, pa nekih čak jedu tri puta mesu. To je opasna stvar i kao posljedica toga krupne aminokiseline zaglave ta vrata koja treba da se otvore pod dejstvom insulina, znači ćelija ima svoj zid, na tom ćelijskom zidu nalaze se vrata kroz koje treba da prođe šećer, glukoza. Glukoza ne može da uđe u ćeliju dok insulin otvori vrata i uvede je u ćeliju. Međutim, ta vrata, ako su zakrčena krupnim aminokiselinama koje potiču iz mesa, ne mogu dobro da se otvore, nastaje insulinska rezistencija i sve one posljedice ovog
poremećaja koji se zove insulinska rezistencija i hiperinsulinemija. Da, ovo sam isto da vas pitam, pomenuli ste malo pre i meso, koliko je štetno roštiljsko meso? Pošto ljudi, eto, da generalno... Da, roštiljsko meso, pošto ljudi generalno u Srbiji jako vole roštilj. Kilogram šnicle sa roštilja sadrži oko jedne kancerogene substance u sebi, koliko 600 cigareta. To je užas. Znači, posebno je toksično dimljeno meso i meso sa roštilja. Znači, dokazane kancerogene substance se stvaraju pri tom i te kancerogene substance dovode do raka želuca, jetre i pankreasa, debelog creva. Dokazano, znači, najgori mogući način da unosimo meso jeste meso sa roštilja. Ko pojede kilogram mesa, to je kao da je popušio 600 cigareta. Toliko je određene kancerogene substance uneo. Tako da, opšte priča o mesu, posebno sa mesom sa roštiljem, to je jedna ozbiljna tema i mislim, ako postoji neki mit, opasan mit, to je mit o proteinima koji treba navodno da potiču od mesa i mesnih proizvoda. Opasna zabluda. Evo jedno ovako lično pitanje. Kada ste vi zadnji put pojeli na kopače mesa? Pa da, dobro pitanje. Znači, evo, ja sam 57. godište, u životu meso nisam jeo. Znači, ja sam rođen vegetarijanac. To je informacija broj 1. I sad kako, eto, guram bez proteina, ne znam ja sad šta će biti u narednih, kako ću ja preživeti u narednih 60 godina bez mesa i životinskih proteina i ne znam čega, to je sad ozbiljno pitanje i to je to. Ajde, još jedna informacija. Moja majka je bila vegetarijanka još pre mog rođenja i pre trudnoće i tako. Sve vreme čuružan sam rodom i to uvek volim da kažem. Više volim da sam čuružan nego Novosađan. Tamo sam rođen i moja majka je bila vegetarijanka, još kažem pre, i njena prabaka je bila isto vegetarijanka, postila je, hodočasnik bila je u Jerusalimu i tako, postila je, bila izuzetno pobožna žena. I eto, sve vreme trudnoće moja majka nije jela meso i njene komšije, rođaci su, joj, našta će Marija Maro, našta će tvoje dete ličiti, nećeš ga ni roditi živog i tome slično. Oplakivali su me još pre što sam se rodio. I čuveni akademik, ginekolog akušer, profesor i akademik Belić je bio u Čurugu, radio u porodilištu i porodio moju majku. Ja sam imao 5,5 kila. I to vam je priča da trudnice moraju jesti meso, ako ne jedu meso, bit će problema. Znači, moja majka nije jela meso, moja žena nije jela meso, sve vreme trudnoće i dojenja. Moj sin je tu negde 193-4 cm, ne znam, ja 30 godina, eto i on gura, još nekako preživljava, jadnik, bez mesa. Tako da, znači, niti sam ikad jeo, niti stvarno sad ovo, ja ne želim da budem, kao kažem, ironičan, iskreno, znači, ne samo da nemam želju za mesom, nego imam jednu odbojnost prema mesnim namenicama i totalno me, to me uopšte ne privlači. Voće, da. Meso, ne, nikako. Kako su izgledali vaši obroci kad ste bili mali? Pa, kako su izgledali, pazite, ja sam rođen, nas je bilo 4 dece. I sad tu je, to je sad interesantna stvar, a to je da mi smo se otimali, mi smo to zvali pupuška, ne znam da li vi to znate, to je malo vojvođanski izraz, znači, hleb od 4 kg, cipovka onako, i sad onako na korak, onako sa strane, bočno, onako, kao kažem, lepa, i to sve, to za nas bila najveća posledica. Moja sestra, mlađa, i ja smo se otimali za tu, kao kažem, koru, za tu pupušku, to nam je bilo ovako izuzetno drag deo tog hleba. Mislim da danas roditelji prave ozbiljne greške, previše nutkaju decu da jedu i boje se da im dete bude gladno. Da ne bi bilo dete gladno, samo im tutkaju nešto da jedu. Bez veze.
Decu treba pustiti da budu gladna, kad su gladna daš im ono što misliš da treba da jedu i tu staviš tačku. Neće dede, ne mora, kad ogladni, ne treba mu dati da jede, nek malo čeka i tome slično. No, ajde ne bi otišao teme, šta sam jeo? Pa uvek za doručak sam uvek jeo voće i neku žitaricu. Da li je to bio griz, da li je to bila palenta, da li je to bila mleko, jeo sam mleko do 20. godine, mleko sa hlebom, majka je ustala ujutro rano i kuvala nam doručak. Znači, za doručak su uvijek bila neka žitarica, voće, orašasti plod, mleko i mlečni proizvod. Za ručak, šta je bilo? Uvijek je bilo supe, neke čorbe od povrća, neka mahunarka ili neko bareno povrće sa krompirom, sa pečurkama, to sam jeo. Večera je bila oko slična doručku, ali kažem, mahunarke su bile zastupljene, znači grasak, sočivo, pasulj, boranije. Mama je pravila, majka je pravila sojino mleko i sojino mleko je bila, u to vreme nije bilo genetski modifikovane soje i to je bila jedna proteinska bomba, i paštetu, i sir, i mleko, sojino smo jeli kao mali. I eto, četvoro dece su odhranjene na vegetarijanskoj hrani i niko od nas nije bio deficitaran nekim vitaminima, mineralima, aminokiselinama ili tome slično. I mislim da je priča o vegetarijanstvu vrlo interesantna priča i zablude o vegetarijanstvu danas su, kažem, još i danas su prisutne. I mislim da je tu tome doprinela jedna skrivena, sistematska reklama od određenih krugova koji su imali financijsku korist da bi gurali priču o mesu i mesnim proizvodima i mleku i mlečnim proizvodima kao namenicama ili hrani koji ima monopol nad proteinima i nad mineralima. Kao hoćete jaku hranu, nemam šta, jedi, jedi meso i mesne proizvode. A ja ne znam da li, kad mi gledamo životinski svet, najjače životinje, najkrupnije životinje su u stvari biljojedi. Da, koje su najbolje namirnice po vama za jačanje kostiju, pošto eto ovde kruže priče da zapravo mleko i mlečni proizvodi jačaju naše kosti, što naravno nije istina? Pa nije tačno, znači prvo i prvo, da bi kosti bile jake, trebaju nam određeni minerali. Ti minerali, mi možemo uneti minerale u naš organizam, u creva, putem hrane, a da bi se oni prebacili, recimo pre svega kalcijum, da bi se prebacio iz hrane u krv, potreban je vitamin D. Dakle, da bi kosti bile dobre, nije, to priča samo o zdrave kosti, nije, ne gradi samo hrana. Sunčeva svetlost je neophodna za ugradnju, za apsorpciju, odnosno prebacivanje kalcijuma iz creva u krv i za ugrađivanje kalcijuma u kosti. Znači, pored toga, hrana, ja imam običaj da pitam, da pričam, evo i davno sam putovao na neki kongres i eto, išli smo autobusom i bio je pun autobus internista i eto, oni su čuli da sam ja vegetarijanac, pitali su mi jedan mleko, rekao ne jedan mleko svoje 20. godine. Kaže, pa kako onda otkuti kalcijum? Moj odgovor je bio, a otkuda krava kalcijuma za tonu 800 ili 1000 kg njene težine, kad ona ne pije mleko, a istovremeno svakog dana izvozi mleko za nas ljude u kojem se nalazi kalcijum? Mislim, mi smo, udaljavajući se od prirode, totalno izgubili sposobnost razumnog razmišljanja. Znači, kalcijum se nalazi pre svega u namirnicama biljnog porekla. Ko hoće kalcijum, treba da jede zeleniš. Ko hoće kalcijum, treba da jede mahunarke. Treba da unosi orašaste plodove. Tu se nalazi kalcijum, susam je recimo izuzetno bogat kalcijum. Rogaš takođe. I kad jedemo mi te namirnice, evo kažem, ja nisam, moja majka je bila isto vegetarijanka, nije imala uopšte osteoporozu. Padala je sa 90 godina i nisu je kosti lako pucani, pucala je i napute samo slomila nogu, a inače žena bez osteoporoze bila. A nikada. S druge strane, evo, sad ja učit ću vam malo biohemiju. To je sad priča o kiselosti organizma i kiselej hrani i baznej hrani.
To je vruća tema i ja sam donedavno mislio da je to priča, laička priča, da nema veze sa naukom. I pre jednog godini po dana sam bio pozvan na RTS, tamo ima neka emisija teleordinacija. I traženo od mene, voditeljka je bila uporna i insistirala da ja pričam o kiseloj i baznoj hrani. Trebao sam da pričam o vegetarijanstvu i postu, međutim ona je promenula i eto, ja sam mene ubedio, ja sam onda listao literaturu i našao sam zaista najnoviju literaturi termine alkalna hrana, bazna hrana i kisela hrana. Alkalizacija organizma i zakišeljavanja organizma. I, znači, to je jedna, možda, to je jedna posebna tema, ali šta se dešava? Mi, ako je, mi imamo oko 70% vode u našem organizmu. Sad ja malo zloupotrebljavam vašu emisiju da neke stvari malo raskrinkam ili nastavim na svoje mesto. Neki kažu, priča o baznoj hrani, o kiseloj hrani, kaže, to nema veze, bazan organizam, kiseli organizam, to nema nikakve veze. Zašto? Zato što krv je uvek iste kiselosti. I to se za par sekunde se normalizuje pH krvi, odnosno kiselost krvi. Kiselobazna ravnoteža. Jeste. Koliko litara krvi imamo? Pa 5-8 litara. A koliko imamo tečnosti u našem organizmu? Pa ja recimo sa mojom, znači 85 kila puta 7, 8 puta 56, pa znači imam sigurno jedno 55 do 60 litara vode u sebi, tako? A šta je sa kiselošću ili baznošću ostale tečnosti, ostale vode koje se nalazi u mom organizmu? Najveća količina tečnosti vode, tečnosti se nalazi u ćeliji. E, kisela ili baznost nije samo priča o kiselom i baznom stanju krvi, nego o intracelularnoj tečnosti i međućelijskoj tečnosti. Tu isto može da bude, pa evo daću vam jedan primer. Kad neko od sportista ima utakmicu, trči previše i dobije upalu mišića. Šta znači upala mišića? Pa upala mišića znači da se u mišićnim ćelijama nagomilala mlečna kiselina, odnosno da se unutrašnjost mišićnih ćelija gdje previše kisela. I znači, povećava se kiselost u mišićnom tkivu. Tako se može povećavati kiselost u svim, ja bih rekao, u svim bazenima našeg organizma. Jedan bazen je krv, drugi bazen je međućelijska tečnost, treći bazen je intracelularnost, unutrašnja tečnost unutar ćelije, u želucu, u crevima, u bubrezima itd. itd. E sad, kada to ima veze sa kalcijom i kostima? Pazite, ako mi jedemo životinske proteine, dokazano je da vegetarijanke, žene, imaju manje osteoporozu, žene japanke i kineskinje koje se hrane biljnom hranom, imaju manji procenat osteoporoze nego žene koje se hrane uobičajenom, takozvanom zapadnom ishranom. Zašto? Mi kad jedemo meso i mesne proizvode, oni kada se izmetabolišu, meso kada se izmetaboliše, nastaje urea, kreatinin, mokraćna kiselina, to su sve kiseli produkti. I ti kiseli produkti se izbacuju u krv i krv se zakišeljava. Istog trenutka organizam mora da neutrališe tu krv. Kako će neutralisati? Pa stvorit će bazu. Od čega se stvara baza? Pod kalcijuma. Gde ima kalcijuma najviše? Po kostima. Kalcijum iz kostiju se izvuče, ubaci se u krv, stvori se baza i neutrališe se kisela krv. I kad mi stalno jedemo kiselu hranu, organizam će biti prinuđen stalno da preteruje i da stalno iscrpljuje mehanizme za alkalizaciju, za stvaranje baza, a ti mehanizmi podrazumevaju trošenje kalcijuma koji se na kraju mora prebacivati iz kosti u krv i mi imamo slabašne kosti i kod dece koje se hrane previše, hranom koja sadrži previše kiselih namirnica i tako. Eto, to je to. Znači, bitno je uneti ne samo kalcijum, bitno ga je pod uticajem sunčeve svetlosti vitamina D prebaciti u krv i u kosti, bitno je da unosimo alkalnu ili kiselu hranu i to je ta priča o kostima. Mnogo vam hvala, gospodine Ivanov. A evo isto jedno lično pitanje, vi mi samo odgovorite sa da ili ne, pa ću vam ja postaviti jedno podpitanje. Da li ste religiozan čovjek? Kako da ne? Da li biste vi bili fizički zdravi da niste religiozni? U ovim godinama mislim da uopšte ne bi bio zdrav. Hranio bi se po preporukama
po dječkim preporukama koje su bile popularne i takozvane stručne u 60. i 70. godinama, a danas se pokazalo da su da je taj stil ishrane totalno nezdrav. I ja sam zahvalan Bogu što je moja majka bila izuzetno pobožna žena. Ona, kad su je pritiskali, kaže, mamo, kako li nisi podlegla pritisima? Ona kaže, pa jednostavno, kako? Pa rekao, kaže, ja udaram Bibliju, u Bibliji piše, Bog je stvorio čoveka i kada je stvorio, kaže, ja znam da je Bog stvorio čoveka. I verujem u Boga, da što za mene nije nikada bilo dilema. A onda kaže, čitam u Bibliji, pa taj koji je stvorio čoveka, rekao je šta čovek da jede. Pa kaže, ja sam ga poslušao. Pa ko je onaj koji napravi mašinu, kaže neku, pa vada zna koje gorivo treba da se sipa u tu mašinu. Kaže, pa vada Bog zna šta ja treba da jedem ili ne, i kao žena, i kao trudnica, i kao dojilja, i kaže šta treba ti da jedeš. I evo mi vidimo danas, nauka u ishrani se potpuno poklopila sa onim biblijskim izveštajem gde kaže da nam voće, povrće, zelje, odnosno ono što piše na prvim stranicama Biblije, da čovjek treba da jede, upravo to i savremena nauka u ishrani potvrđuje. Da, mnogo vam hvala, tako da ja mislim da čovjek, mislim da je to najbitnije pitanje, ako je čovjek religiozan, on mora i biti zdrav, i naravno pridržavajući se zakona zdravlja. Pa evo, znači čovjek je telesno, duševno, psihičko biće, ima emocije, ima unutrašnji psihički život i duhovno biće. Istraživanja su pokazala da duhovna sfera ima presudan uticaj na naše celokupno zdravlje. Najznačajniji faktor za naše zdravlje jeste duhovnost. Daću samo jedan primjer. Ima to jedno možda 10, ima sigurno 15 godina kad sam bio u Americi, imao sam prilike da dođem u dodaju s jednim časopisom koji se bavi zdravljem, i tamo je glavni naslov bio kako biti dugovečan. I onda pod naslov kaže, dokazano je višedecenijskim studijama, stručnim medicinskim studijama, da darodavci duže žive nego oni koji iščekuju poklone. I onda ide dalje. Oni koji su bili plemeniti, oni, a šta znači darodavac? Oni koji daju poklone, koji se brinu o drugima, to su nesebični ljudi. A sebičnost je privezana, ukorenjena u naše ljudsko telo. Cilj našeg vaspitanja, celokupnog obrazovanja i vaspitanja, a ja bih rekao, cilj hrišćanskog, biblijskog, duhovnog vaspitanja jeste da se mi odučimo od sebičnosti i da postanemo plemeniti i nesebični ljudi. Jer svi zakoni života su nesebični. Daću jedan primjer. Evo, sad ste odveli ovu temu. Znači, šta? Ja uzem kiseonik iz atmosfere. Taj kiseonik treba svako, da bi ćelija živela, i naš ceo organizam, treba nam kiseonik. Mi uzimo kiseonik i taj kiseonik koristimo za naš metabolizam i tako. I kao produkt tog metabolizma mi izbacimo ugljen dioksid u krv. To dođe do pluća i mi izbacimo ugljen dioksid. Ugljen dioksid ode u atmosferu. I šta se dešava? Biljke kad vide to, kažu, jo, konačno je čovek, ne samo da naseče, nego evo, nešto dobro nam uradi, da nam ugljen dioksid. Biljke uzmu ugljen dioksid da bi mogle da urade proces fotosintezu, naprave plod i vrate nam kiseonik. I tako je nam začarani krug. Život se ne održava samo uzimanjem, nego život se održava i davanjem. I to mora malo dete da nauči. Malo dete je sebično, plače. Kad ne dobije da jedno, ono plače, traže, insistira, uzima. E onda u jednom trenutku mora da shvati da mora i da daje toj majci od koje samo uzima. Mora da sedne na nonu i da počne da vrši fiziološke potrebe u noni, a ne više u pelenama, je tako? Znači, hoću da kažem da je priča o nesebičnosti, o plemenitosti, da je to priča u stvari o duhovnosti, i da to, ta duhovna sfera, naš društveni život koji reguliše religiozni, ja bih rekao, ajde da ne sužavam samo na hrišćanske, uopšte pobožni principi, to regulišu
I samim tim najviše sreće, najviše radosti crpimo iz odnosa sa ljudima. Ako ne poštujemo principe, božanske principe komunikacije, mi ćemo se stalno sudarati, biti nesrećni, izudarani i druge izudarati i imati ozbiljnih problema, ne samo u komunikaciji, nego i ozbiljnih zdravstvenih problema. Da, mnogo vam hvala, gospodine Ivanov. A evo, na primjer, ako je čovjek, recimo, non-stop negativan, negativno razmišlja, a, na primjer, živi 100% zdravo na zdravoj ishrani, biljnoj ishrani, da li on možemo da kažemo da je on zdrav? Pa ja ću odgovoriti jednim primjerom. Uh-huh. Imate automobil, tako? Verovatno, pa ajde, recimo. Ne vozim, ali dobro. Imam automobil, moj otac, da. Da, imate automobil, hoćete da ga vozite. I stavite jedan točak. I sednete, upalite auto i vozite na jedan točak. Je to moguće? Ne moguće. Da, ne može. Jedan točak je ishrana. Drugi točak je fizička aktivnost. Treći točak je duhovnost. Četvrti točak su naše emocije. I tako dalje, i tako dalje. Znači, mi ne možemo biti zdravi na jednom principu. Reći ću vam dve informacije. Emocije mogu biti toksične. Kao duvanski dim, kao alkohol i povišene masnoće u krvi. Negativne emocije, poput mračnih, negativnih misli, predviđanje stalno zlo, ima jedan toksin koji se zove gatanje ili vraćanje. Ako iko se bude razboleo sad u ove zime od nekog virusa, to ću biti ja. Pa da, i razbolećeš se ako tako razmišljaš. Znači, kada se pojavi neka misao, u našem mozgu se luče određeni moždani hormoni, neurotransmiteri. Negativne misli koče one hormone sreće i postiču lučenje određenih toksičnih supstanci koje nam obaraju imunitet. Solomon je odavno rekao, to je u Bibliji zapisano, veselo srce pomaže kao lek, a duh žalostan suši kosti. Bukvalno, pesimističan, depresivan duh dovodi do inhibicije tečnosti u kostima. Koja se tečnost nalazi u kostima? Pa kostna srž, tako? To je tečnost gde se stvaraju krvni elementi imunološke strukture. I depresivne, mračne, negativne misli zakoče stvaranje imunoloških ćelija i otvaraju širom vrata, na primjer, infekcijama. I zaista, žalostan duh, depresivan duh, suši kosti, odnosno onu kosnu srž onemogućava da radi posao koji treba da radi. To je jedna informacija. Znači, negativne emocije su toksične kao i duvanski dim. Sljedeća stvar, kaže da je izolacija još toksičnija od duvanskog dima. Ima toliki brojevi, znači 1,6 je valjda povećan rizik od prerane smrti ako čovjek puši, a 2,0 je povećan rizik od izolacije, usamljenosti. Znači, usamljenost je toksična, opasan toksin. Ima jedna ako malo šaljiva izreka, kaže da je bolje pojesti neki slatki kolač, neku tortu, nezdravu, u veselom društvu, nego u samoći, jesti brokoli. Što hoću da kažem? Znači, da je da ishrana je bitna i važna, ali nije jedini faktor zdravog našeg zdravlja. To nije jedini temelj na kome počiva naše zdravlje. A kako biste mi, recimo, posavjetovali nekog čoveka koji je generalno negativan da razmišlja pozitivnije i da nema tolikog stresa akumuliranog koji generalno svi mi imamo u tokom dana? Evo, imamo mi televizor pred sobom. I na tom televizoru ima 100 kanala. Na jednom kanalu pucnjava, ubijanje, onaj učinio zlo, onaj napao onoga. Samo crne vesti, crne stvari. Na drugom kanalu srećna porodica, muzika, fino. Na sljedećem kanalu priroda lepa, ptice pevaju, ne znam, životinje pomažu jedni drugima i tako i tome slično. Mi držimo daljinski upravljač i mi izaberemo kanal. Ako gledamo kanal sa ubistvima, sa nesećama, sa zlim stvarima, mi ćemo, znači kroz ta naša čula, ući će određeni sadržaj koji će stvoriti negativne emocije i stres u nama. Šta se dešava?
Mi u našem mozgu, pripravo, mi imamo centar za pažnju ili za fokus, za fokusiranost. Mi taj centar za pažnju možemo usmeriti na pozitivne sadržaje i događaje, na negativne. Znači, prvo i proto, mi biramo koji ćemo TV kanal gledati. Mi biramo od koji ćemo emisije i koje sadržaje ćemo istraživati na internetu. A to u jednom značajnom procentu određuje i kakvog ćemo mi raspoloženja i emocija biti. S druge strane, mi imamo u našem mozgu centar za memoriju, tu se nalaze razni folderi. Mi smo ti koji odlučujemo koji će se folder otvoriti. Znači, ja kad razmišljam o prošlom svom životu, o nekom čoveku koga sam sreo, ja mogu otvoriti folder sa njegovim pozitivnim osobinama i šta je o meni dobro uradio, a mogu otvoriti folder i posmatrati i čitati spisak pogrešaka koji je on meni uradio. I sad tu se uvodi priča o praštanju. Najbolje je da mi te foldere sa tim koje šta nama loše uradio, da mi to očistimo, oproštajem da očistimo i da naš mozak ne bude, ili naša duša da ne bude puna gnojnih sadržaja koje pre svega nas intoksiciraju. Znači, šta mi treba da radimo? Mi treba, ako nas obuzmu negativne misli, mi treba da toga budemo svesni, da postanemo samosvesni misli koje nam se javljaju i emocije koje su rezultat takvih razmišljanja i da kažem, dobro, neću više o tom da razmišljam, ajde, pustit ću neku muziku, otiću kod nekog, pričat ću neke druge stvari. Mi imamo centar za pažnju, ponavljam, on vam je kao onaj daljinski upravljač koji određuje šta ćemo gledati, koje ćemo razgovore raditi, u koje ćemo društvo otići i tome slično. Ne znam da li sam baš jasan, ali to je to. Loši razgovori, mračni razgovori, ja imam običaj da kažem, nemojte gledati vesti. Ja ne znam šta se to dešava sa medijima. Pazi, samo crne stvari nam trpaju pred naša čula. Samo crne stvari. Ovaj ubio ono. Ako je, ne daj Bože, da jedan muškarac, ako jedan muškarac nešto loše uradi, to ženska prava, ove agresivne feminiskinje, odmah to uzimaju ovo, ono i tako. Ja vidim, stalno kažem neke crne stvari. Opali, otvorim da gledam neki kanal u prirodi, tamo ajkule. Treba da idem na moru, oni mi prikazuju ajkule kako jedu ljude. Zmije. Pa daj, nemoj mi te prikazivati ajkule, zmije, prikazujte delfine, kitove, prikazujte neke druge životinje, beverice, jaganjce, srne, ne znam ja što, a ne. Znači, ovo, po meni ovo nije slučajno. Meni deluje ovo vrlo, suviše mi sinhronizovano i suviše mi je prisutno da smo stalno bombardovani crnim informacijama, mračnim informacijama. Pa evo da pređemo na jako interesantnu temu. Kako da se ljudi zaštite od, da kažemo, tih problema sa plućima, od, da kažemo, tih agenasa koji se ispuštaju, da kažemo, putem vazduha i to? Da, evo, nas stalno informišu o tome kako je Beograd najzagađeniji grad, kako je Srbija zagađena i tome slično. Niko ne kaže, ej, postoji rješenje za to. Pa neko rješenje postoji. Ajde, reći ću još nešto, mada mi to ne pitate, ali ispada iz mene. Kažu, emisija ugljen dioksida. Pa ja ne znam, ili oni su svesni šta pričaju, da je zagađenje ugljen dioksida. Pazi, ako ima viška ugljen dioksida, pa posadi drve će, pa biljke će se razmnožavati pod uticajem ugljen dioksida. To je, znači, ima viška ugljena, emisije ugljenica, super, biljke će, zlišće će, uzimat će biljke ugljen dioksid, rastiti brže im, posadi drveće, ima viška ugljenica, sadi drveće. Kako da se zaštitimo? Pa treba da ozelenimo naše gradove. To je jedna stvar. Druga stvar, meni dolaze pacijenti koji su prehlađeni, kašlju mi, ordinacija, prostor gde radim je pun virusa i tome slično. Ja kad završim rad sa mojim pacijentima, ja uzmem zeolit u tabletama, kombozer se zove, mislim sam, nažalost, postoji, ja mislim, samo jedna vrsta, samo jedan preparat zeolita u tabletama. Ko ne može nađe to, neka uzme zeolit u prahu, pomeša u vodu i da zeolitom ispira grlo ili da sisa te tablete. Ja uzimam tablete zašto 15-20 minuta se te tablete tope u mojim ustima, vežu za sebe mikroorganizme i vežu toksine koji se nalaze u atmosferi. A činjenica je da ne samo virusi,
nego i toksične substance mi udišemo i one takođe oštećuju sluznu kožu disanjem puteva i prave dugotrajni kašalj, prave intoksikaciju respiratornog sistema i znači kako se zaštititi. Prvo poboljšanjem imunološkog sistema. Ja molim studentima, kad sam pričao o gripi i o virusnim infekcijama, kažem, nije problem u gostu, problem je u domaćinu. Nije problem u virusima, problem je u našem imunološkom sistemu. Mi treba da podignemo imunološki sistem na viši nivo. Tu nam je posebno značajan beta-karotin, namirnice koje su bogate beta-karotinom, između ostalo zato što ne podižu u proizvodnju antitela imunoglobulina klase A koji štite sluzno-kožno-respiratornih puteva od virusnih infekcija, a također nam je bitan čistač organizma, to je tabletirani zeolit koji pokupi, znači, ne samo viruse, nego pokupi i, kažem, spomenete toksine koje se nalaze u atmosferi, to je evidentno i to treba da kažem, kao što peremo ruke, tako kad dođu naša deca iz škole ili mi dođemo kući, treba da izvršimo toaletu našeg grla i naših usta sa kombozelom ili sa nekim drugim oblikom zeolita. Da li postoji još nešto sem zeolita? Da li postoji još nešto za... Pa pazite, postoje mnogi drugi preparati koji podižu imunitet, ali u smislu kako očistiti se od aerozagađenja, pa ja ne znam, što, mislim, osim drveća koje treba da pravi atmosferu ili pak da predstavlja, napravi jedan kišobran oko naših domova, osim toga, meni ovo deluje najatraktivnije i najsigurnije. Ne mislim da moguće da postoji još, ali evo da kažem, ja u ovom trenutku mi ne pada na pamet. Dobro, da li smatrate da je beli luk najbolji antibiotik na svetu? Da, nemam nikakve dileme. Meni kad krene ono curenje iz nosa i kad krene gripa, ja uzmem i jedem to veće dođu kući, pojedem matane glavicu belog luka, uzmem vopek, namažem ga avokadom ili kokosovim uljem ili umućem ga maslinovo ulje, jedem beli luk, jedem crni luk i znate šta još radim? Ulazna vrata za viruse je sluzno koža nosa i grla. I tu virus se razmnožava, to je granica, to je granični prelaz iz atmosfere u našu unutrašnjost, u naš organizam. Ja uzmem jednu, ja bizarnu stvar ću reći, ja uzmem čem belog luka i secka uzdužno ga isečem, stisnem da krene sok iz njega, ubacim u obe nozdrve i tako držim u nozdrvama i dišem duboko na nos. I eterična ulja koja ubijaju virus, ona kao kažem, izlaze ili ja njih udišem i izvlačim iz belog luka i direktno dan kontakt belog luka sa sluzokožom nosa, gde se nalaze virusi, dovodi do uništavanja tih virusa, sutra ujutru se probudim, nos mi su, nema curenja iz nosa, nastavim da radim, nije opšte potrebno da bolujem 5 do 7 dana od gripe. Šta mislite, da li beli luk treba svaki dan da sjede? Idealno bi bilo svakog dana jesti, ne bi ga morali jesti velike količine, ali jesem 1 do 3 čena belog luka svakog dana, to bi bilo idealno. Pazite, ja sam držao predavanje, 45 minuta pričao o belom luku, a vi me sad tu zapitkujete za taj beli luk. Pazite, on je ne samo antibiotik, beli luk spušta holesterol, masnoće, skida krvne sudove, spušta pritisak. Ono što je bitno, povećava koncentraciju testosterona, recimo, nama muškarcima, znači, to, kažem, puno dobrih stvari ima značajno mesto u prevenciji na upravo najznačajnijih zdravstvenih problema koje danas muče čoveka. Šta mislite, da li je slučajno što, na primjer, neka određena namirnica, na primjer, neko povrće, ima sličan oblik kao, recimo, na primjer, dajem primjer, pasuljad ima oblik našeg bubrega? Znači, 70% mozga čine masti. E sad šta? Mi kad idemo u kuću, mi možemo uzeti neki trošan materijal, neki tamo čerpić koji, ne znam ja, neki materijal koji onako nikakav, i s time napraviti našu zgradu, naš dom, našu kuću, a možemo uzeti mermer. To koji građevinski materijal ugrađujemo u našu kuću, zavisi će kakva će kuća biti, da će biti čvrsta, kvalitetna, dugovečna, ili će se vrlo brzo srušiti i tome slično.
Tako isto i mi, kada nudimo gradivni materijal za naš mozak, jako je bitno da znamo koji građevinski materijal ćemo gurnuti ili ponuditi našem mozgu, našem organizmu da izradi mozak. Rekao sam, 70% mozga čine masti. Možemo gurati kajmak, pavlaku, što je loša masa, a možemo ubaciti orah, koji je mermer za naš mozak. Oni koji izgrađuju mozak uz pomoć masti iz oraha, dobar je lešnik, dobar je subadem i druge orašaste plodove, ali pre svega orah. Oni koji izgrađuju masnim kiselinama i drugim supstancima koje se nalaze u orahu, svoj mozak, njihov mozak će duže trajati, neće bolovati od demencije, brže će provoditi impulse, brže, imaće kako neko kompjuter koji brzo radi, njihov mozak će brže raditi i nije slučajno Bog poslao nama poruku oblikom oraha da mi treba da jedemo orah i da on bitan za naš centralni nervni sistem i za kvalitet rada našeg mozga. Da, i naravno da, pasulj kao bubreg i tako dalje i tako dalje. Ako sad kad krenemo tu priču, ta priča se ide po voću, po vruću i po našim organima. Da, kakve čajeve preporučite eto ljudima da piju? Pa evo reći ću vam, kad dođe novembar mesec, ja preporučujem najtoplije čaj od Kantariona ili ulje od kantariona. Zašto? Ja sam tu iz svog iskustva okusio i zaključio, a i čitajući knjige. Kada dođe novembar mesec, nastaje takozvani sezonski afektivni poremećaj. Ili rečeno sad ovako prostim jednostavnim jezikom, ljudi postanu mrzovoljni, neraspoleženi, neko depresivno raspoloženje nas obuhvati. Zašto? Pa nema sunca. Ako nema sunca, nema serotonina. Ako nema serotonina, nema melatonina. Ne može se melatonin onda sintetizati. A to su hormoni sreće. Hormoni vedrine i radosti. I to je jedna stvar. Šta se dešava? S druga strane, mi živimo u gradu, nema snega. Ja opet kažem, kada je malo sunca ima, Bog je predvidio da onda ima snega. Pa sunčeva svetlost pada na sneg koji blješti i baca tu svetlost na naše oči. Toga danas nema, tako u grad, posebno u gradovima. I zato koncentracija serotonina drastično pada od novembra do kraja marta. Što onda treba raditi? Pa treba uzeti taj serotonin, dopuniti taj i popraviti taj deficit serotonina kantarionom, dokazana biljka, da, koja povećava koncentraciju serotonina u našem mozgu i onda taj serotonin čini nas vedrim, manje podložnim stresu. Zahvaljujući manje anksioznim, manje depresivnim. Ja sam pre 35 godina bio u Nemačkoj i tada sam, bio sam negde tamo na obroncima Švarsvalda, učio sam nešto u ishranu i pored ovoga sanatorijuma koji se bavio ishranu, nalazi se sanatorijum ili mala bolnica koja se bavila depresijom. I tu je došao vodeći čovek Nemačke, tada zapadne Nemačke, da drži predavanje. I on priča o travi Svetog Jovana, kako deluje antidepresivno, antistresno. Ja mislim, koja je to trava Svetog Jovana? Odem, prelistam, vidim, to je kantarion. Njegovi pacijenti su tada još bili kantarion. I šta su radili? Sedeli su pored jedne rečice, tu su bile klupe, i sede i sat vremena, svakog dana morali su gledati, odnosno sunčati lice i slušati zvuk tog te reke žubor vode. Ja pitam, što vi to radite? Zašto svi sede onako, ideš pored reke, svi sede i gledaju prema nebu i načulili uši. I onda oni mi kažu, pa rekao nam je doktor to da radi. Dakle, koje čajeve preporučujem? Sada pijte kantarion, obavezno. E sad šta? U zavisnosti od zdravstvenog problema. Onaj koji ima suh kašalj treba da pije bokvicu. Onaj koji ima, ko hoće da iskašljava, ima kašalj vlažan ili produktivan kašalj, treba da uzima majčinu dušicu. Onaj koji ima mučinu i povraćanje i proliv, treba da pije čaj od nane koji opušta, relaksira, smanjuje mišićne grčeve i opušta mišiće. Onaj koji ima
neke autoimune bolesti. Onaj koji treba da pije kortikosteroide, neka pije slatki koren koji takođe imitira dejstvo kortikosteroida i potencira njihovo dejstvo, njihova pozitivna dejstva. I sad evo, to su neke kratke informacije. Ako imate nešto da pitate u vezi čajeva, kažete, imao sam 26 godina biljnu apoteku, klasičnu i biljnu apoteku. Pa evo, može jedno potpitanje, slušao sam predavanje doktora Petra Borovića da je on rekao da je hibiskus jako dobar, pa šta mislite o tome? Pa, padite, ja isto poštujem doktora Borovića, on ima odlične priče i bio je, znači, pionir borbe protiv pušenja i tu je radio fantastičnu stvar. Koliko je on, koliko je ta priča i taj čovek, koliko je malignih bolesti i kardiovaskularnih bolesti on sprečio? Hirurgija je jako značajna i važna, akušerstvo takođe. I to ljudi vole, i studenti vole to da upisuju, zato što odmah vidiš rezultat. I to ti prija. Preventivna medicina, beže ljudi od preventivne medicine, jer zašto? Ti rezultate nikada tačno ni ne vidiš, nisi svestan rezultata ili rezultati dođe kad ti umreš. Ali recimo, preventivna medicina i taj čovjek je odradio fantastične stvari. I on njegovom pričom o kafi s kojom on razbija zavode, o kafi kao nekom poželjnom jutarnjem napitku je isto odličan. Hibiskus je fantastičan. Rtajski čaj je također odličan. Za respiratorne puteve, za hormonalne disbalanse i tome slično. Mislim da nema bitke koja nije, značajno je samo treba znati kad koju bitku i koji čaj forsirati. Gospodine Ivanov, problemi recimo sa perut i psorijazom, kako rešiti na prirodan način? Pa vidite, psorijaza je bolest, koja se, jedna bolest celog organizma koja se manifestuje na koži. I meni dolaze pacijenti sa psorijazom da im promenim režim ishrane. Ja uvek tražim da izvade vitamin D. Ne tražim svi. 98% imaju izražen deficit vitamina D. A oni koji nemaju deficit vitamina D, to su ljudi koji su čitali i shvatili da postoji tesna veza između deficita vitamina D i psorijaze. Pa zato pacijenti kažu, kad odemo na more, na moru psorijaza se povuče zbog sunca i sunčeve svetlosti i zbog nečega što se nalazi u morskoj vodi, ne znam šta se to nalazi, ali činjenica da deluje lekovito. Oni koji imaju psorijazu, ja kažem, hoću da vidim da li imaju kandidu, helikobakteriju i da li imaju presetljivost na gluten. Zato što sluzokoža creva i te kako nije kvalitet i te kako ima značajan udeo u ekcemima, alergijama, autoimunim bolestima, pa i u psorijazi. I kada se izleči kandida, kada se regeneriše i popravi sluzokoža creva, izbace životinski proteini i gluten, drastično dolazi do poboljšanja psorijaze. Još jedna važna stvar, neću da glorifikujem toliko ishranu da je to najvažnija jedina stvar. Pazite, koža je, mi kad milujemo nekog, kaže on se lepo osjeća. Sad to znači, pa koža je i deo centralnog nervnog sistema, deo limbičkog sistema gde se stvaraju emocije. To znači da naš emotivni život i stres i tekako utiče na psorijazu i to kako će nam izgledati koža, ali hrana ima svoje nezaobilazno mesto i sluzokoža creva i vitamin D i sunčeva svetlost u prevenciji terapiji psorijaze. Perut je nešto što ja baš ne bavim se nešto veliko time, ali te promene u vlasništvu kose takođe su povezane sa ovim u čemu smo govorili. Da, mnogo vam hvala na ovom odgovoru. Ovako, da li su zdravi postovi u smislu da ne jedeš niti piješ ništa par dana? Da li su oni zapravo zdravi? Pa tada kad sam bio u Nemačkoj, to je bilo koliko, 30 godina, ja sam 9 dana bio samo na vodi. I sad vi mene pitate nešto što je moja neka, neću kažem omiljena tema, ali tema koju sam ja na neki način počeo da rano da gunam, a to je tema o autofagiji. Znači, ne da li je požen, da li ima neko, to je nešto što mi treba da praktikujemo. Ja ponedeljkom najčešće budem na vodi ili na soku od limuna. Znači, svakog ponedeljka trudim se da budem samo na vodi. Ili da ne idem ništa. Znači, postovi od jednog dana, dva dana, tri dana, nedelj dana, to je nešto što je odlično. Pre je to, možda mesec dana sam bio, onda 5-6 dana samo na vodi.
Mislim da mi svakog dana treba da uključimo autofagiju time što ćemo imati dva obroka. Znači, doručkujemo, ručamo oko 3-4 sati, do sutra ujutru ne idemo ništa, do ujutru 7-8 sati. Tako da jedno 12 do 16 sati imamo period kada, ja neću kažem gladovanja, ni to gladovanje, to je period neunošenja hrane u vreme kada ne treba da unosimo. Znači, to dva obroka dnevno, izostavljanje trećeg obroka nije gladovanje, nego je poštovanje jednog od najvažnijih principa ishrane. I mislim da ta priča o tome kako postiti, treba li postiti, ne, tome slično, mislim da to je jedna ozbiljna priča. Čujem, nažalost, neke moje kolege kažu da je to samo za Đokovića i za neke, tamo nekog doktora Ivanova i neke ekstreme. To je za svakog čovjeka. Ja kad sam stavio predavanje o autofagiji postu na internet, meni su se iz svih krajeva Balkana, bivše, ex-Jugoslavije, javljaju ljudi, zahvaljivali i pričali svoje iskustva, kako su 20-30 kg izgubili poštujući principe autofagije, rešili šećer, rešili masnoće, povišen krvni pritisak i tome slično. Znači, to je prava stvar. Ne zaboravimo, autofagiju nije izmislio Yoshinori Ohshumi, Japanac koji je dobio Nobelovu nagradu. On je samo pokazao savremenom čoveku da se to dešava, kako se odigrava i da to treba da praktikujemo. A biblijski princip, božanski princip jeste postite. Kada? Od zalaska sunca do zalaska sunca nemojte ništa jesti, pa čak i suvi post je nešto što se preporučuje, odnosno da ne samo da ne jedemo, nego čak i da vode ne pijemo od zalaska sunca do zalaska sunca. Da, možemo da kažemo da je zapravo prvi koji je izmislio, da kažemo, autofagiju zapravo sam Bog, je li tako u Bibliji? Tako je, to je božanski princip koji, pazi, stari zavet, novi zavet, pun je preporuka postite. Od zalaska sunca do zalaska sunca, bar toliko. Gospodine Ivanov, evo, vi ste rekli malo pre da nekad postite, samo pijete vodu, pa eto, koliko unosite tečnosti u toku tog dana? Pa ja unosim tog dana kada ne idem ništa. Da. Pa popijem sigurno 3 litre, sigurno 3 litre tečnosti popijem. Jedan dobar pokazatelj da li pijemo dovoljno tečnosti jeste boja mokraće. Ja kao doktor to treba da kažem, mokraće treba bude svetle boje. I kada je svetle boje, to je znam da smo unali, znači ne žute, nego svetle boje. To je znak da smo unali dovoljnu količinu tečnosti. Ja tada popijem stvarno bar 3 litre vode, trudim se neki put i malo više. Pazite sad to koliko ko popije, to je malo individualna stvar, shodno telesnoj težini, masi i postu gde se nalazimo, ali kažem, ovo je najbolji pokazatelj. Boja mokraće, dok ne dobijemo svetlu boju mokraće, dok ne treba da unosimo tečnost. Da, neki kažu da je 2 litra vode, na primjer, kada su letnji periodi, da je idealno, 2 litra vode. Da, pa da, to je to. Ja mislim da 2 litra vode, ok, da to je neka prosječna vrednost, dobra i za onako imaju 70 kg, i za onako imaju 90 kg, ili za onako ima 60, da je to neka srednja mera. Što se tiče obroka, na primjer, šta praktikujete? Doručak, ručak, da li večerate, na primjer? Evo, ja sada, u ovo vreme, moj omiljeni doručak i najčešći doručak jeste čija semenke stavim uveče i vrućom vodom ih prelijem. Ono ujutru uzmem ovsene pahuljice i njih tako pomešam sa čija semenkama, stavim rogač i malo kaka neki put stavim i to prelijem ili ključavom vodom, vrućom vodom, ili nekim biljnim mlekom. I onda se ja tuširam. To tuširanje mi je jutarnje obavezno i to hladnom vodom, radi malo gimnastiku i nakon toga ovsene pahuljice su upile i na neki način upile tu vodu i znači čija semenke, ovsene pahuljice, rogač i voće onda stavim u to i to pojedem za doručak i uzmem pojedem recimo 20 do 30 badema i to mi je doručak, u toku dana popijem onu limunadu, litar limunade, ručak, obavezno salatu, pojedem neku supu ili čorbu i mahunarke. Meni ipak najlepša mahunarka jeste pasulj. Dobra je, odlična mahunarka, mislim da ne koristimo dovoljno sočivo. Mnogo lakše je, nego lakše se ponosi u stomaku nego pasulj. Ne nadima kao pasulj, normalno meni je pasulj lepši, ali i sočivo izuzetno zdravo
i ovaj, znači neku bahunarku pojedem ili šta je za neko povrće, bareno povrće sa pečurkama, sa tofu sirom i tome slično i ovaj, to je ručak, večera ne, neki put večeram, recimo sinom sam došao s rekreacije do košarku, sad ti poznao se, pojel sam naranđu, jabuku, krušku i ovaj, na neki način onaj šećer koji one rezervni šećer sam time nadohranio i to je to, ali trudim se uglavnom da najčešće ne večeram, retko kada večeram. Da li pravite u blenderu neke šejkove ili tako nešto? Pa ja sam pravio, ali sin me kritikuo i rekao da to ne radim. Sin je medicinar, on kaže nemoj, najbolji blender je, kaže, vilica i zub i tome slično, jer onda kad izblendiramo, šećer nam naglo skoči ovaj, u krvi. To je dobro, ali bolje je ako žvaćemo i ako jedemo voće nego ako ga blendiramo, mada priznam ja uzem recimo voće koje nije slatko, borovnice, maline, kupine, to izblendiram, stavim malo banane i limuna i to onda neki put pijem, ovaj, ako hoću da odmorim stomak i creva to uzima, ali nije mi to najčešći oblik unošenja voća, jeste znači žvaćem ga. Ponekad uzmem i ovaj, smuti od voća. Neki ljudi zapravo smatraju da je zdrava hrana skupa, pa šta biste im vi rekli? Najskuplja je nezdrava hrana. A znate šta, ljudi će svašta, svake te izgovore naći, samo da ne promenu režim ishrane i da ne odustanu od hrane koju su naučili i da ne uđu nešto nepoznato. Mi volimo zonu komfora. Tu da, kako smo radili i uče, tako danas da radimo. Najvažnija na karakteristika emocionalne inteligencije je spremnost čoveka da uči nešto novo i da se učenjem tog novog menja. Mi treba da učimo nešto novo i da to promenimo. Zdrava hrana nije skupa hrana. Ne možem niko ubediti da je pasulj, grašak, sočivo, buranija, kupus, šargarepa, da je to skupo. Ili žitarice. Pošto je, pa evo koliko je kilogram žita, kilogram kukuruza, ne znam ja šta, to je jeftino. I mi od tih žitarica možemo praviti sebi obroke i zdrava hrana, najjeftinija je zdrava hrana, najskuplja je nezdrava hrana. Mnogo vam hvala na ovom intervju, bilo je stvarno uživanje i veliko zadovoljstvo pričicama. Hvala Bogu, hvala vama na pozivu i iskreno drago mi je da, eto, ako mogu preko vašeg kanala da neke stvari se prenesu do ljudi, pogotovo što danas je teško živjeti savremeni života, biti zdrav i eto, ja hoću da, neću da vam laskam, hoću da pohvalim vas i vaš kanal što hoćete da učinite nešto što je plemenito, a to da vršite edukaciju stanovništva po pitanju zdravlja. Mnogo vam hvala, evo ja bi za pred kraj samo zamolio gledaoce da slobodno postavi neko pitanje u komentaru, mislim da će i Dragan Ivanov pokušati da vam odgovori i da napravimo neke teme za neku novu emisiju. Gospodine Ivanov, mnogo vam hvala, a vam poštovani gledaoci, hvala što ste gledali intervju.